Vidite, ovde je posao malte ne neizvestan. Ne zna se sad kad koliko je radno vreme. Živa stoka uvek iziskuje pažnju posebnu. Neka se desi, ceo dan radimo u polju, proizvodimo stočnu hranu. Uveče kad treba da odmaramo za teli se jedna krava ili dve, tako da tu radno vreme ne postoji. Malte ne nema radno vreme. Uglavnom posao sa dobrim nadzorom, sa dobrom mehanizacijom, za sad ide nam dobro, ne mogu da se požalim, ja sam stvari nikad nisam ni solio, jer u mojoj kući radi svi su radni, na vreme sve završavamo, apsolutno sve agrotehničke mere primenjujemo, tako da pšenicu smo nasejali pre 15-20 dana, nasejali smo oko 25-26 hektara, toliko ćemo nasejamo i kuruz, imamo lucak u 10 hektara, tako da stočnu hranu smo obezbedili možda za godinu i po dana, možda i više, jer mi uvek to radimo sa rezervom nekog iz razloga da se ne zna kakva će naredna godina da bude. Pravimo silaže, senaže, kukuru smo obrali sve. Evo sad upravo prigurica koja smo bili zuzi, sad skidamo kukuricu, to je poslednja što može da bude sa kukuruzom. Uglavnom sve u roku završavamo. Koliko ljudi radi na vašoj farmi? Pa to je malte ne prolična farma, radimo četvorica nas, radimo aktivni. Aktivno radimo četvorica, s obzirom tu uključujem mlekaru, tu mi prerađujemo naše mleko, imamo svakodnevno 600 litara mleka, to se sve prerađuje u sir, celjeno mleko, sitra, sir, vudu, te stvari radimo, tako da to plasiramo na pijaci i prodajemo i kući isto. Jeste zadovoljni plasmanom? Pa jesam, to u stvari plasman sve zavisi od kvalitet. Roba, nam je mleko kvalitetno, mi imamo i napravili smo sistem za mužu, imamo automatsko pranje, imamo mlekovod, evo i to ću da snimim ovo, da pogledate, da vidite. To je izuzetno dobra stvar. E, tu je sad isključeno i mastitis i sve moguće isključeno, mleko nam je čisto, ide iz krave, direktno ide u mlekaru, ide preko filtra, filtrira se mleko, sređuje se tako da više nemamo mi nikakvih problema sa kvalitetom, jer od kvalitetno sirovine zavisi i proizvodi kakvi će da budu. Ako sam vas dobro pratio, dakle, negde preko 50 hektara zemlje obrađujete. 60 hektara. 60 hektara zemlje. Obrađujemo tamo. To nije malo za naše pojmove, čak pa nije, i u Vojvodini. Imamo mi 6 traktora, tu mi je sin uključen, malo radi u Tigru, imam dva odnikova, oni studiraju, jedan onog stariji mi studira poljoprivredni fakultet u Novom Sadu i to stočarski smer, stočarstvo. Dakle, vodi se računa o budućnosti. Da, o budućnosti je obavezno tamo posao. Pa ja ne bi to rado, imamo mi tamo još objekte gde smo kupili, sad smo pravili veliku halu, garažu za mehanizaciju, za traktore, ako imate, ovdje možda idemo i ono da pogledate, da vidite, da vidite. Tako da, uglavnom se sređujemo za nadalje. Koliko grla stoke u ovom trenutku imate? Ima 60 i neko grla. Sa junicama sve. Imam tamo još jednu štalu na ćošku, jer je ona puna. To je Stevana stoka, jer ja odavde kad mi, kad zasušim krave, teren i tamo ih čuva zbog mesta. A sad unuk mi jedan, sad je četvrta godina poljoprivredni fakultet u Novom Sadu, stočarski smer, stočarstvo studira. I on se to, kad bude se došao tuda, iz Novog Sada, hoće da pravi štalu, oglednu štalu, da pravi za 100 muzare, da to bude napravio stvarno nešto isto, kao što na zapadu imaju tamo štale, tako da nešto lepo da radimo. Jer on to iz djetinjstva voli, bio je pored mene, tu sam ja sam naklonjen tom poslu iz djetinjstva, stoku sam volao puno i puno im poklanja pravnje, tako da on uz mene i nije hteo ništa drugo da studira izuzet to. Moram da vas pitam. Inače je najbolji djak tamo, dobar djak je u Novom Sadu. Odlično. Moram da vas pitam i to. S obzirom da država poklanja sad u poslednje vreme zaista podosta pažnje razvoju poljoprivrede, takođe lokalna samouprava, koliko vi iz svojih sredstava, a koliko iz tih subvencija i pomoći lokalne samouprave države koristite sredstva da unapredite svoju proizvodnju? Koristim sva sredstva. Lokalna samouprava dosta mi je pomogla ovde. Mogu da pohvalim našu lokalnu samouprav u Srbiji na ostale mesta i na ostale opštine. Tako da, dosta pažnje obratio ovdje naše lokalne samouprave na nas proizvođače. S tim što kod nas ljudi izbjegavaju da uzimaju te kredite, izbjegavaju to da rade. Nama, recimo, sad sam kupio opremu, vamo mleko, o tom je dala lokalna samouprava, 50% je vratila. Tako da sam predao, onda i ostale mašine, sad tamo treba da kupim duplikatore, te stvari za mlekaru sve obnavljam, da to bude sve zatvoreni sistem. I tu mi isto lokalno sam upravo dala, mlekarstvo pogotovo na prednju, tu dosta daju. 50% oni vraćaju. S tim što ja investiram 100%
investiram, pa posle da donosim ovde račune da mi vrate. I to u roku za neko dana vrate, sada su tu izuzetno ažurni i pedantni. I obraćaju na stvari. Ja sam mnogo zadovoljan sa Lokalnom samoupravom. A još ovo samo da kažem, unuke sad smo registrovali domaćinstvo i preko unuka, tako da on će da poštuje mlađe od 40 godina, sa 22 godine, on imaće pravo. Posle kad bude gradio štalu, kad bude gradio, dobije će, verovatno što, ako se nastavi tako da daje država, mislim, da vraća pare, to ćemo da uradimo i to. Da podstiče proizvodnju. Da podstiče proizvodnju, jeste.